Što se tiče vodovoda, građevinska sezona je krenula, zima je blaga i odlučili smo da, pošto ove godine imamo ambiciozne planove kada su u pitanju investicije, rešili smo jednostavno da krenemo malo ranije. Znači, evo ovde smo u jednom sokaku koji vodi od ulice Rogoz prema ulici 37. divizije. Mi smo već ove dve ulice koje sam pomenuo protiv tih godina potpuno zamenili vodovodnu mrežu, ali u ovom sokaku će dužina nekde oko 260 metra, imamo veoma česte parove i naravno nametnulo se potrebno da potpuno zamenimo vodovodnu mrežu. Vrednost ovog posla je nekde oko 1.800.000 dinara. Ono što je, kažem, bitno je da, eto, blaga zima nam je omogućila da krenemo da radimo. Verovatno ćemo formirati čak tri radne ekipe narednih dana, znači hoćemo da radimo i oba kraka u Poljskoj Ržani prema autoputu i prema Trnjani i trebalo bi da krenemo da radimo i Jastrebačku ulicu gde je kasnije predviđeno ovaj asfaltiranje te ulice. Naravno da ne zaboravimo, sa lepim vremenom ćemo krenuti da radimo i kanalizaciju u celu Istru. Kao što vidite, stvarno puno posla nas čeka u ovoj godini i evo, kažem, drago mi je što nam je vreme omogućilo da možemo da krenemo da radimo.